Dobar dan i hvala puno što govorite za Tanjug. Hvala vama na pozivu, dobar dan vama i svim vašim gledalcima. Protekla godina bila je izazovna za sektor poljoprivrede u našoj zemlji. Kriza na evropskom tržištu koja je došla nakon poremećaja tržišta izazvane sukobom na istoku Evrope prenela se nekako i na našu zemlju, uticala je na našu poljoprivredu. Ipak, ministarstvo i vlada Srbije sproveli su brojne aktivnosti i mere i u protekloj 2023. godini. O čemu je reč, šta ste sve to preduzeli za opstanak i oporavak poljoprivrednika i poljoprivrede u zemlji? Mnogo toga se dogodilo u 2023. godini i kada je sada sumiram, apsolutno kao neko ko je zastupao vladu Republike Srbije kada, ispred poljoprivrednika ili pak bio njihov glas u izvršnoj vlasti u ovoj godini, mogu da kažem da smo zaista reagovali izuzetno brzo, efikasno. Na kraju krajeva to jeste rezultat. Mnogo je bila turbulentna godina, tržišno turbulentna godina. Vi u poljoprivredi, tako reći, svake godine imate neku situaciju. Da li je prinos slabiji, da li je suša, da li je poplava. Da, to je poljoprivreda i to je normalno i poljoprivrednici su na neki način sa tim navikli da žive. Šta je ono što je 2023. izdvojilo pak od svega toga, jeste situacija u kojoj imamo potpuni poremećaj evropskog tržišta. Mi smo orijentisani izvozno ka Evropi, naš najveći izvozni partner je Evropska unija i onda je činjenica, ako sa te strane pogledate, jasna da je potpuno u jednom trenutku nastao kolaps, jer sa jedne strane smo bili zatrpani smanjenom cenom poljoprivredno-prehrambenih proizvoda koji su navirali iz Evrope ka nama, kao što su mleko, mlečni proizvodi, pa se setimo februara meseca. A sa druge strane, kako su naše kulture stizale, poput pšenice, kukuruza, maline, soje, uljane repice i svega ostalog, usled pada cena na evropskom tržištu, mi nismo imali mogućnost izvoza naših proizvoda i prosto smo došli u situaciju da imamo ogromne zalihe. To je nešto što su ratni uslovi i to ne ratni uslovi kakve knjige do sada govore da su situacije u ratnim uslovima, jer prvo što očekujete u ratnim uslovima su nestašice. Mi sad imamo potpuno obrnutu situaciju prvi put u 2023. godini i to je zapravo ono što je ključan izazov ove 2023. godine. I ako sada sumiramo sve i ako sagledamo sada od pozadi celu tu situaciju koja nas je snašla, mi smo bukvalno svakog meseca imali neko žarište, neki novi izazov, nimalo lagan, nimalo jednostavan za rešavanje. Mogu da kažem da je vlada Republike Srbije, država generalno, stala iza svojih primarnih proizvođača ozbiljnom snagom, ozbiljnim novcem i ozbiljnim reakcijama. Ja čak nisam ni sigurna da su naši poljoprivredni proizvođači svesni u potpunosti koliko je država za njih u ovoj godini uradila. To podlačim zato što nekako uradili smo, rešili smo jedno, idemo na sledeće. Rešili smo sledeće, znači, zaista je bio svaki mesec neki novi veliki izazov i sad kad uzmete u obzir da smo mi uveli prelemane u roku od dve nedelje, tako reći, to uopšte nije bio lak zadatak prema Evropskoj uniji, da smo izgurali 300 dinara prelemana za sireve, za uvoz sireva iz Evropske unije, svih sireva iz Evropske unije prema nama, da smo na taj način zaštitili svoje mlečno govedarstvo, a podsjetit ću vas samo da u tom trenutku je mleko na evropskom tržištu, pre svega u Poljskoj, bilo 0,3 eurocenta čak, a mi smo štitili otkupnu cenu mleka ovde koja je bila između 50 i 80 dinara. Znači, to su neverovatne razlike.
treba zadovoljiti, zadržati stočare da ostanu sa istim brojem stoke koji su imali, da ne zatvaraju svoje farme, da ne kolju svoju stoku, a sa druge strane imate potpuno jedan poremećaj neverovatnih razmera. Zaista, ali brzim interventnim merama, kao što su prelemani, kao što su konditori, mi smo istog trenutka reagovali, okupili sve konditore za sto i rekli nema potrebe da se brinete, mi ovdje imamo velike proizvođače konditorske, nemojte da se brinete, znamo da sada vam remeti proizvodnju visoka cena prelemana, ali imat ćete mleko u prahu ovde kako bi zaštitili svog primarnog proizvođača, kako bi on i dalje nastavio da prodaje po ceni nekoj umanjenoj, ali opet da ne ide na dno, jer 20-30 dinara kada mlekara može da kupi mleko, možete misliti onda kolika bi bila otkupna cena mleka. To smo sve zaštitili, dotirali i putem konditora i mleka u prahu uspeli da se rešimo viška zaliha u mleku koje su bile preko 15 i 20 miliona litara u tom trenutku. To uopšte nije zanemarljivo. I onda nadalje imate od uređenja tržišta u smislu zaštite tržišta uvoza mesa, kako bi zaštitili naše farmere koji se pre svega bave svinjogojstvom. Dokaz opet tome je cena koja je bila svinjskog mesa ovde je 130 dinara, danas između 260 i 280 dinara. Zaštitili smo našeg primarnog proizvođača. To nisu ni malo lagani pritisci. Kada vi trebate jednoj Evropskoj uniji da kažete: mi smo mala zemlja, ali mi znamo šta hoćemo, mi čuvamo svog primarnog proizvođača, mi čuvamo svoju primarnu proizvodnju i zbog toga možemo da uvezemo onoliko koliko našem tržištu nedostaje. To uopšte nije lak zadatak. Ja razumem poljoprivrednike, ja razumem da bi oni sada da reše sve svoje probleme nagomilane unazad 50 godina, ali treba da budemo realni. Treba da se svi pogledamo u oči, što smo mi zapravo i uradili sa njima juče, i na neki način seli, porazgovarali o svemu i pobrojali šta je to sve uređeno u 2023. godini, tako i kakva jeste bila. Nakon mnogih pregovora i sastanaka sa predstavnicima udruženja poljoprivrednih proizvođača, koji su negde svoje zahteve i nezadovoljstvo izražavali i na ulici blokadom puteva u Vojvodini, formirana je radna grupa koja će se baviti uređenjem berze, što je i jedan od njihovih istaknutih zahteva. Radna grupa je već održala dva sastanka. Šta je postignuto kroz ta dva sastanka i koji su planovi kada govorimo o radu radne grupe i u 2024. godini? Šta su zapravo njihovi predlozi? Šta oni traže po pitanju uređenja robne berze, a koje su mogućnosti da se sve to sprovede i na koji način? Prvo bih se iskreno fokusirala na sam iznos budžeta. On ne samo da je u apsolutnom broju nikad veći, možda mnogo bitnija činjenica od toga jeste da taj budžet od 119 milijardi dinara za 2024. godinu je namenjen isključivo merama za 2024. godinu. Hoću da kažem da sa ovim budžetom iz 2023. godine, koji je bezmalo 115 milijardi dinara, mi ćemo isplatiti sva zaostala dugovanja, zakonom moguće da isplatimo. Znači, sve što dugujemo, mi ćemo isplatiti. Tog trenutka ulazimo potpuno čisti u 2024. godinu i to je jedna velika stvar koju je država uradila 2023. godine za primarnu poljoprivrednu proizvodnju, jer to se nije dogodilo poslednjih 20-30 godina. Uvek su se obaveze prenosile, prosto to je takav model funkcionisanja bio, jer su se pravilnici sprovodili maltene čitave godine i tako reći ono što je pušteno od mera u tekućoj godini, po nekoj praksi je uglavnom bilo isplaćivano u narednoj godini. U ovoj godini je jedna velika još promena se za naše poljoprivrednike dogodila, a to je
transparentnost u smislu poznate. Znate, mi smo juče seli sa poljoprivrednicima i razgovarali o raspodeli budžeta za 2024. godinu. Oni sami to kažu, u istoriji se nikada nije dogodilo da premijer vlade i ministar u vladi nadležan za poljoprivredu sedne i prezentuje mere koje su predlog raspodele budžeta za 2024. i pita same poljoprivredne proizvođače šta oni misle o tome. U istoriji se to nije dogodilo, ljudi koji su se juče javljali, niko tu nije poljoprivrednik od juče, svi su oni u proseku minimum 30 godina poljoprivrednici pa naviše, i to je neka satisfakcija koja zaista meni puno znači. Mislim da su oni to zaslužili, mislim, mi cele godine pričamo da oni treba aktivno da učestvuju, ali treba da učestvuju konstruktivno. U smislu, mi smo tu i nemamo nikakav problem da potpuno otvorimo knjigu i kažemo, ljudi, para imamo toliko. Ajmo zajedno da se dogovorimo šta su to prioriteti. Naravno da mi slušamo njih, naravno da su oni ti koji najbolje znaju u trenutku šta njima treba. Ali sa jedne druge strane ima tu puno ličnog i emocija. Naravno da će stočar da kaže mi smo najugroženiji, naravno da će ratari da kažu ali mi smo pretrpeli štetu. I svi su oni u pravu, nema tu voćari za sebe, povrtari za sebe i svako tu ima svoje i to je potpuno normalno. E zato oni treba tako otvoreno, zajedno da čuju pre svega jedni druge koji su problemi, da shvate da nimalo nije lagano preraspodeliti tortu na sve, ali kako da vam kažem, da li preraspoređujemo 40 milijardi ili 119 milijardi, pa nije mala razlika. Ono što je ključ, naša poljoprivreda mora da postane konkurentna poljoprivreda. Naši proizvodi moraju da budu i po kvalitetu i po ceni konkurentni, jer samo tada će primarni proizvođač biti zadovoljan. Ni u jednoj drugoj situaciji. Može država da pomaže i subvencioniše koliko god hoćete, ukoliko mi nemamo konkurentan proizvod o koji će se otimati druga tržišta, gde ćemo mi otvoriti našu granicu da možemo da to izvezemo, na kraju kraja pokažemo svetu šta smo uradili, nema ništa od toga. Zato je jako bitno da pored davanja, koja su nikad veća, kontrola bude stroga, tih davanja, da imamo svi svest o tome da ono što se da mora da ode u poljoprivrednu proizvodnju, primarnu poljoprivrednu proizvodnju, kako bi dalo novu dodatu vrednost iz koje će poljoprivrednici morati da se razvijaju. Kad kažem morati, mislim to je nekako nužno, oni će to sami osjećati, prosto konkurencija radi svoje, ako želite da napravite, da li je u pitanju sir, da li je u pitanju malina, da li je u pitanju paprika, paradajz, šta god, da izađete na tržište, da imate konkurentno kvalitet, oni moraju da ulažu tu svoju poljoprivrednu proizvodnju na svaki mogući način. Pre svega i ono na čemu smo puno radili ove godine, to je edukacija poljoprivrednih proizvođača, da dobiju svest o tome koliko je značajno ulaganje, da li u opremu, da li u sam kvalitet proizvoda, da li čime prskaju, koju hemiju koriste, šta koriste, prosto vreme je brzo, idemo napred. Moramo da znamo da kad Evropska unija izbaci novu listu proizvoda koji su dozvoljeni za proizvodnju, da mi to moramo automatski da krenemo da primenjujemo. U suprotnom, džaba, sve smo uradili ako se taj proizvod vrati nazad u našu zemlju i ne bude prihvaćen od zemlje gde smo mi želeli da ga plasiramo. To su sve stvari koje su vrlo kompleksne, ali prosto uređenje tržišta je dug proces, nije to nešto što se radi na dugme, moramo svi da budemo strpljivi, ali mislim da vrlo jasno svi učesnici u primarnoj poljoprivrednoj proizvodnji, od primarnog proizvođača preko prerađivača, trgovinskih lanaca, nas potrošača, države, znamo kuda želimo da
da ide ovaj brod, znamo šta hoćemo, znamo šta su strateški ciljevi u poljoprivredi, znamo da je država opredelila primarnu poljoprivrednu proizvodnju kao strateški cilj, znamo da hoćemo da zaštitimo svoju primarnu poljoprivrednu proizvodnju i na taj način mislim da nemamo nikakve dileme šta treba da uradimo i u narednom periodu i kako treba da se postave. Ministarstvo je dakle skoncentrisano na sistemska rešenja. Šta vidite kao glavne izazove po tom pitanju i u 2024. godini? Koji su najveći projekti koji bi bili u skladu sa tim ciljem, koji bi išli ka sistemskim rešenjima? Spominjali smo oštriju kontrolu i tako dalje. Šta biste još istakli kada je reč o 2024. godini? Ono što, zbog čega sam ja u suštini jako tužna, ako tako mogu da kažem, u ovoj godini, to je što je neko koristio politički trenutak potpuno kampanje da izađe na ulicu i da nešto o čemu mi pričamo cele godine, a to je uređenje tržišta, jer mi zapravo, i to je ono što su oni kao poruku dobijali u ministarstvu na svakom sastanku, mi smo tu da bi vama pomogli da uredimo sistem, da uredimo tržište, da vama bude lakše da vi plasirate svoju robu i na kraju krajeva da vi kao ozbiljan činilac u lancu poljoprivredno-prehrambenom, kao primarni proizvođač, budete ne samo prepoznati, nego da ne budete zavisni i da ne budete neko ko se ništa ne pita i ko prosto je tu da proizvede, onaj ko mu otkupljuje i izvozi, on mu kaže pod kojim uslovima, na koji način, kako i tako dalje. Ne, mi hoćemo da vi budete aktivan učesnik i to je poruka koju su oni sve vreme dobijali. Oni su tu poruku koju su dobijali, znači, od države, iskoristili da izađu na ulicu i da to bude njihov zahtev. Ali u redu, prihvatila sam to sa nekom dozom nezadovoljstva u tom trenutku, jer zašto tražiš to na ulici kad mi sve vreme pričamo o tome za stolom, ali okej. Nema problema, znači seli smo, očigledno da smo im sve druge zahteve zapravo ispunili pa su onda tražili ono o čemu smo pričali, svakako da je sledeći korak. Formirana je radna grupa, kao što ste rekli, na vladi, učesnici su i sami poljoprivrednici, vrlo su konstruktivni. Pored poljoprivrednika, učesnici su sve institucije u državi koji se tiče uređenja tržišta. Apsolutno sve. Znači, od Ministarstva poljoprivrede, Ministarstva trgovine, Ministarstva privrede, Ministarstva financija, preko Komisije za hartije od vrednosti, robne berze, produktne robne berze, Narodne banke Srbije, Privredne komore i tako. Svi učesnici su članovi radne grupe i sami poljoprivrednici. Prvi sastanak smo definisali hodogram kojim trebamo da idemo, već na drugom sastanku smo imali konkretno temu, a to je skladišta. Na tom sastanku smo prošli, znači mi smo iz administracije kao predlog dali izmene pravilnika koji treba da uredi način smeštanja robe koja se proizvede. Pre svega se tu misli na ratarske kulture, ali generalno na sve robe. Cilj tog uređenja tržišta treba da bude da primarni proizvođač ima mogućnost da sam izveze svoju robu, odnosno da sam pronađe svog kupca. Skladištar mora da dobije ulogu skladištara, a ne ulogu organizatora proizvodnje i ulogu vlasnika robe. Jer on nije vlasnik robe dok tu robu ne plati. Znači, on skladišti tu robu za određenu cenu. Znači, mora da bude za primarnog proizvođača koji je dao svoju robu na skladištenje, mora tačno da se zna kog kvaliteta, pod kojim uslovima i u kojim okolnostima je dao. Znači, da on svakom trenutku mora da dobije nazad, ako nađe svog kupca sam, robu kvaliteta koji je dao pod uslovima koje su unapred dogovoreni. I to je
bukvalno uređenje tržišta što se tog dela tiče i to je neophodno. Nažalost, i dosadašnji zakon je to propisivao, mi sad idemo malo po dubini, idemo detaljnije, idemo, jer to nije primenjivano u praksi, e sad idemo na to da to mora da bude primenjeno u praksi, kroz pravilnike da bliže uredimo, menjaće se i sam zakon po formiranju nove vlade, ali do tog trenutka mi možemo da uredimo pravilnik i u suštini već od januara da krenemo da funkcionišemo. Zaključak na toj drugom sastanku radne grupe, između ostalog je bio, formirali smo komisiju koja će da uradi popis svih skladišnih prostora, uslove skladišnih prostora koje imamo da bi se suočili sa tim koliko mi zapravo imamo skladišnog prostora, za koji kapacitet i da onda znamo sa čim raspolažemo. Možda nam nedostaju skladišta, možda nemamo adekvatna skladišta. Moramo tačno da znamo šta imamo da bi jasno mogli da propišemo pod kojim i kakvim uslovima tak skladišta treba da funkcionišu. Prosto se ne dovedemo u situaciju da propišemo uslove, a onda da ispadne da nemamo dovoljno prostora za smeštaj. Znači, vrlo se sistemski bavimo izmenama, uređenjem i ja sam sigurna da ćemo mi do formiranja nove vlade imati kompletno spremnu, kompletno spreman zakonodavni okvir u celosti od zakona, uredbi, pravilnika koji to uređuju, odmah idemo na vladu, šta je za vladu, šta će biti u skupštini, izmene zakona bit će u skupštini i da to može da se primenjuje već u sledeće sezone. Zakazana je sledeća radna grupa već za kraj januara, znači sa novom temom idemo dalje, znači mi imamo jasno definisano, podeljeno po temama, tako da ja stvarno očekujem da ćemo mi brzo to da rešimo, akta će onda čekati na formiranje, kao što sam rekla, vlade i idemo sa tim i to je jedan veliki korak u smislu sistemskog uređenja. To je ono što ja sve vreme zapravo cijele ove godine i pričam našim poljoprivrednim proizvođačima. Neretko ste mogli da čujete, naročito u kampanji, jako neozbiljne komentare poput dajte 100 dinara po kilogramu, država mora da doda ovima, onima. Država ne otkupljuje, to je doba druga Tita, mislim, i nekih drugih načina funkcionisanja, geneksa i tako. Mi smo tržišno orijentisana privreda. Država ima zadatak da uredi tržište, da napravi sistem kontrole, da jača svog primarnog proizvođača, kako bi on bio konkurentan na tržištu i nema potrebe onda da mu država dodaje novac da bi njegov proizvod bio prepoznat u Evropskoj uniji. Ali jak sistem kontrole mora da dovede do toga da ne može da se desi da neko, iako želi da u kutiju sa malinom stavi poljsku malinu, malo srpsku malinu, pa tako izveze, pa imamo problem, to ne sme da uradi. Jer moramo da reagujemo na takve stvari, jer to nije srpska malina. Ako mi imamo malinu koja je prepoznata kao brend zbog svog kvaliteta, u toj kutiji u kojoj piše Made in Srbija mora isključivo da bude srpska malina i ni jedna druga ne sme da se nađe. E, to je ono što država mora da radi, to je ono na čemu smo mi radili ove godine intenzivno i mislim da smo ozbiljan pomak u tom delu napravili, a rezultati će da stignu, za to se ne brinu. Kada govorimo o nacionalnim merama, odnosno subvencijama, kada bi mogao da se očekuje novi javni poziv u 2024. godini? Mnogo toga smo mi u 2023. započeli. U jednoj godini možda smo uradili stvari koje su i potpuno neverovatne u smislu rokova za jednu godinu. Sve to sada treba da se dalje razrađuje i unapređuje. Ono što je možda najbitnija promena koju smo u 2023. sistemska promena kao država uradili u poljoprivredi je uvođenje agrara. Zašto? Zato što to nije platforma. To je promena sistema funkcionisanja poljoprivrede u Republici Srbiji. Šta hoću time da kažem? Znači, pre svega, odnosa administracije i države prema poljoprivrednicima. Oni sada imaju kompletan uvid 24 sata o stanju onoga što se u njihovom registru poljoprivrednih gazdinstava dešava. On u svakom trenutku
nosilac poljoprivrednog gazdinstva vidi koliko ima zemlje, koje su mu parcele prijavljene, koje kulture su mu prijavljene, kakav je, dokle mu je stigla obrada subvencije, koju subvenciju čeka, da li je trenutno u obradi, da li je na plaćanju, da li je prihvaćeno, da li nije, ima kompletan uvid kao da radi u Ministarstvu poljoprivrede, što je izuzetno bitno. Druga stvar, sami poljoprivrednici kažu, potvrđuju zaista na jučerašnjem sastanku, i to mi je jako bitno, to su stvari koje su meni bitne, daleko smo informisani. Znači, ministarstvo, nas, mi nemamo potrebe da zovemo više. Mi dobijemo sve, ili kroz saopštenja, ili kroz društvene mreže, ili kroz e-sanduče koje je namenjeno komunikaciji između administracije i poljoprivrednika. To su jako bitne stvari. Znači, oni su danas, krajem decembra, dobili spisak mera za subvenciju za 2024. godinu. Oni mogu svoju proizvodnju da planiraju. Oni znaju šta će od države da dobiju. Znači, znaju apsolutno kako će biti subvencije raspoređene. Nema više podlačenja crte, pa ste vi iznad, ispod, ko pre, da li u 12. minut, 25 minuta u ponoć, juriš po, šta god. 4 ujutru kažu da su stajali u nekakvim redovima u pošti kako bi zauzeli red, da dam pre predaju, da ne znam šta se desi. Nema toga više. Onoliko koliko imamo para, shodno tome puštamo javne pozive koji traju po mesec dana, u narednih mesec i dva se to isplaćuje, zavisno naravno od broja zahteva. Maksimalno smo ubrzali proces. Nema čekanja više na isplatu. Znači, nema više toga, jedna mlekara dobila subvenciju za mleko, drugih 10 nije. Pa da li se ta jedna favorizuje ili ne, ne. Sada dobijaju sve mlekare u 2 dana, u dan, znači samo je pitanje prolaska kroz račun, ništa drugo, mi pustimo ovaj nalog u jednom danu u suštini. I tako se svaka mera pušta. 300.000, 306.000 ili 306.000 zahteva je bilo u hektarima u 2023. godini, prošlo je sve u jednom danu. Znači, nema tu apsolutno više nikakvih varijacija na temu da li je neko nekog favorizovao, da li će neko ostati ispod crte, neće, svi će dobiti za onu meru koja je puštena, za koju su uredno podneli zahtev, dok je trajao javni poziv i koji ima naravno uredne papire. To je to. Što se kontrole tiče, bit će nikad veća, nikad konkretnije, mora da bude. Mi moramo da zaštitimo poljoprivrednog proizvođača. Ne može više subvenciju da koristi poljoprivrednu subvenciju niko ko nije poljoprivredni proizvođač. Šta hoću da kažem? Izmenama zakona koje smo uradili od 1. januara 2024. godine, subvenciju po hektaru za biljnu proizvodnju, najmasovniju subvenciju, do sada su mogli da koriste vlasnici zemlje koji tu zemlju ne obrađuju, nego je daju zakup nekome drugom. Ili prosto daju nekom drugom da je on obrađuje. Toga više od 1. januara nema. Želim da naglasim i da napomenem sve vlasnike zemlje da se ne bi doveli zbog neinformisanosti u nezgodnu situaciju, da moraju da naprave ugovor o zakupu sa onim kome zemlju daju na korišćenje. Ne ulazi država u to da li je taj zakup dinar, 5, 7, to je njihova stvar dogovora. Ko će plaća porez je takođe njihova stvar ugovora, dogovora, ali moraju da naprave ugovor, jer ne smeju da se prijave za subvenciju ukoliko nemaju dokaz sledljivost u troškovima za ulaganje u tu poljoprivrednu proizvodnju. Znači, gledat ćemo unazad godine da li su imali, da li su radili. Znači, ne možete da se prijavite za subvenciju ukoliko nemate knjigovodstveno evidentirana plaćanja za kupovinu semena, đubriva, goriva i svega ostalog što vam treba. Ako nemate da pokažete gde, kome prodajete, šta ste proizveli, gde ste odložili. Znači, ozbiljna kontrola će se raditi za svakog ko se bude prijavio. U tom smislu zaista želim da upozorim da se ne dovedemo u neku nezgodnu situaciju svi zajedno. Nije ideja države da bilo koga kažnjava i isključuje iz ove poljoprivredne utakmice. Ideja države je da uredi sistem.
I najljubaznije, evo, molim svakoga ko je vlasnik zemlje, a tu zemlju ne obrađuje, napravite ugovor sa onim ko zemlju obrađuje, jer samo onaj ko obrađuje po zakonu od 1. januara 2024. može da bude korisnik subvencije. Pored toga, mi smo povećali tu subvenciju do ove godine, do kraja ove godine, znači subvencija je isplaćivana na 20 hektara, od 1. januara to će biti 100 hektara. To znači da povezana lica više ne postoje. Mi ćemo pravilnikom urediti šta znači povezano lice, finansijski povezano lice. Nema više toga da četvoročlana porodica ima 4 gazdinstva. Ne postoji, znači odmah to je kažnjivo od 1. januara 2024. Prosto zakon je to dozvoljavao poljoprivrednicima dok god je finansirano bilo do 20 hektara. Sada sa 100 hektara, što je pretežno, znači da se razumemo, 100 hektara je pretežna, u većini je iznos koji naši poljoprivrednici imaju, veličina, ajde da kažem, parcele ili zemljišta koje obrađuju po samom poljoprivrednom gazdinstvu i zato je 100 hektara znači i dato kao maksimalni iznos za subvenciju. Subvencija je povećana u ovoj godini po hektaru sa 9 na 18 hiljada dinara. 2024. tih 18 hiljada dinara po hektaru će biti isplaćeno već do kraja marta, znači u prvom kvartalu 2024. Pored toga, ići ćemo na još jedan javni poziv, poseban javni poziv, za sve one poljoprivrednike koji su koristili sertifikovano seme, oni će moći da se prijave za veličinu parcele na kojoj su zasadili sertifikovano seme, maksimalno do 17.000 dinara. Pod istim uslovima, isto do 100 hektara, kao što važi i za biljnu generalnu proizvodnju ta mera. Mi smo, tako reći, u dve godine, u 23. i 24. kompletna direktna davanja uvećali negde 60%, negde 50%, negde 2 puta, negde 2,5 puta. Znači, mi smo kompletna direktna davanja uvećali. Podsjetit ću vas, na primer, da je ovih 25.000 dinara bilo više od 15 godina subvencija po grlu, da je 4.000 dinara bila subvencija za krmače, znači koje su sada 18.000 dinara, da je litra mleka bila 5 dinara pre 10 godina, da je sada, te 2012. primera radi, da je sada 19 dinara po litri mleka i tako dalje. Znači, kompletna direktna davanja smo uvećali, to nam je bila ideja. Na uštap toga, ova godina ima smanjeno investicije, ali samo iz nacionalnog budžeta. Sve je to država, da se razumemo, da je, i kada kažemo IPARD i, da kažemo, i kada kažemo konkurentna poljoprivreda, oni to zovu projekat Svetske banke, pa nije to projekat Svetske banke, sve je to država. Država uzme kredit od Svetske banke, ne daje vama Svetska banka povrat od 50%, nego država koja umesto vas to vrati, jer vraća taj kredit. Vidim da tu ima nejasnoća, zato mi je bitno da im pojasnim kako ta stvar funkcioniše. Investicije će isključivo ići i u ovoj godini i u godini 2024. Znači, usmeravat ćemo poljoprivrednike na IPARD i na konkurentnu poljoprivredu. Naravno, dajemo mi i u primarnu biljnu proizvodnju i u primarnu stočarsku proizvodnju. Za primarnu biljnu odvojeno 2 milijarde i 600 miliona dinara u 2024. Tu oni investiraju, ali nema čuvenih traktora i toga što zašto me najčešće pitaju. To ima, ali kroz IPARD i kroz konkurentnu poljoprivredu, kroz nacionalni budžet ne, jer su davanja toliko uvećana da prosto ne možete da ipak je to ograničena kasa para, morate s tim da rukovodite. Ono što je jako bitno i što
moram da napomenem, to je 14 milijardi dinara koje je odvojeno za refakciju, za gorivo, jer to je izuzetno bitna stvar. Na taj način ponovo mi uređujemo i sređujemo sistem. Puno polemike je bilo oko tog plavog dizela i tako, ali nećemo da čujemo da smo mi razmažen narod koji kada navikne da mu nešto da država, iako mu to ne pripada, on se obraduje u prvom trenutku, a posle toga prihvati kao da je to baš njegovo. Pa tako imamo slučaj s poljoprivrednim karticama koje funkcionišu, gde je na NIS-ovim pumpama po povlašćenoj ceni se kupovalo gorivo, to država takođe finansira, da se razumemo. Mi imamo situaciju ozbiljnih zloupotreba tih kartica. Znači, ta kartica, ja sad imam ovakavu gomilu slika sa NIS-ovih pumpi ko sve sipa na poljoprivrednu karticu. Mi moramo prvo da iskorenimo zloupotrebu. Nema toga, ljudi, više. Poljoprivrednik koji ima poljoprivrednu karticu, samo nosilac gazdinstva, može da sipa na tu karticu gorivo do 100 litara po hektaru, maksimalno do 100 hektara. Odnosno onoliko hektara koliko je prijavio u svom registru poljoprivrednih gazdinstava. Tog trenutka moja kartica blokirana. Niti može da kupi na NIS-u po povlašćenoj ceni od 179 dinara, niti može da dobije refakciju, odnosno povrat akcize od 50 dinara po litri goriva za iznos preko toga. Nema tu. I mi moramo prvo da naučimo da se uredimo, da poštujemo nekako pravila, da bi mogli onda da idemo. I nije problem posle toga, možemo kad se naučimo pravilima da uvodimo i plavi dizel i sve ostalo. Ali sve ono što su njihovi strahovi danas, to je da možda neće dobiti ili da će ih neko, da će čekati, da toga ničeg nema. Sistem, opet e-agrar, zato kažem, to je sistemsko rešenje, potpuna promena načina funkcionisanja poljoprivrede u Srbiji. Oni će kupovati gorivo, na fiskalnom računu će biti njihov broj poljoprivrednog gazdinstva, mi ćemo to automatski i mi, Poreska uprava, dobijati kao podatak. U roku od 14 dana oni će biti isplaćivani, od 1. januara će to važiti i ja sam ih i juče zamolila, evo i sad ću iskoristiti ovu priliku da kažem, u januaru i februaru neka čuvaju te fiskalne račune. Sistem pravimo tako da im ne trebaju računi, jer imamo mi odma, jer imamo drugi primerak, broj poljoprivrednog gazdinstva u sistemu i možemo po tome da pratimo, ali za svaki slučaj novi je sistem, da je, sačuvajte prvih mesec, dva, pa posle toga će dok kad profunkcioniše i vidimo da je sve u redu, više neće ni biti potrebe za tim. Puno je to promena. Znači, idemo jedno po jedno. Sad nas čekaju registri, uređenje sistema, matične službe. Sve ono što se na tržištu dešava, kad sredimo registre, kad iščistimo registre, kad tačno znamo koju vrstu životinja imamo zaista, i kad je to realna slika Srbije, onda možemo i mere da prilagođavamo mnogo bliže našim potrebama. Onda možemo da kažemo, e sad nam za povećanje u svinjarstvu treba tačno to, to i to, u mlečnom govedarstvu to, to i to, u tovu to i to. Znači, prosto mi danas nemamo tačnu sliku, jer u registrima imate prijavljenih životinja koje država subvencioniše, koje su starije po 15 godina. Kroz IPARD projekat u 2023. godini dodeljene su mnoge subvencije koje doprinose konkurentnosti i održivosti poljoprivrede u Srbiji. Koje primere bi posebno, šta bi posebno istakli kada je reč o IPARD programu u 2023. i šta nas to očekuje u 2024. godini i kroz IPARD 3. Jako bitna činjenica koja se dogodila u ovoj 2023. godini, koju mi uopšte nismo pridali dovoljno značaja medijskog, a to je da smo mi dobili produženje roka za još godinu dana za isplatu IPARD 2 programa, koji inače traje od 2018. godine. Moram priznati da smo kao administracija tu dosta bili spori,
nismo dovoljno brzo radili na prosto plasiranju tih sredstava koja su bespovratna sredstva Evropske unije. Dosta je to išlo sporo, poljoprivrednici su i nekako izgubili, plašili su se tog IPARD-a i nekako većina njih misli da to nije njima namenjeno i nije dostupno i to dobijaju neki drugi ljudi, a oni su ti ljudi. U ovoj godini mi smo već plasirali 35 miliona eura iz tog IPARD 2 programa, što je izuzetno veliki učinak. Ukupno smo oko 1400 rešenja odobrili novih, što je tako reći bez malo preko 40% ukupne sume za IPARD 2 i mi smo ga završili. To je zapravo bio uslov da bismo mogli da otpočnemo sa IPARD 3 programom. Znači, mi smo završili kompletno IPARD 2, dobili smo mogućnost da isplaćujemo još celu 2024. godinu od Evropske unije, izuzetno bitna stvar, ali kažem, što se tiče rešenja, odobrenja, kompletno je sve gotovo u ovoj godini i to vrlo uspešno, sredstva su sva data, da sad da vidimo kako će to poljoprivrednici i da li će u ovom zadatom roku koristiti. IPARD 3 kreće od januara 2024. godine. Maksimalno smo pojednostavili pravilnike, maksimalno smo ubrzali sve, nemamo zahteve uopšte dodatne više koje smo do sad imali, prosto tražimo samo ono na čemu insistira Evropska unija, na pravilima koje je zadala Evropska unija i ništa više od toga. Jedna velika promena je ta što smo ove godine, što zapravo od IPARD 3 dajemo mogućnost 100% avansa u finansiranju uz bankarsku garanciju. Poljoprivrednici moraju da znaju da tu bankarsku garanciju svi mogu da dobiju, samo banci treba da ponude neku hipoteku dok ne izgrade ili ne naprave to za što su konkurisali, ne nabave ako je u pitanju traktor, moraju da daju dodatno obezbeđenje, prosto banka za njih garantuje i nema nikakvih problema da oni to dobiju. Znači, Evropska komisija je za IPARD 3 odobrila 288 miliona eura dodatnih sredstava. Na to se dodaje 90 miliona eura koje Republika Srbija daje. Tako da ja zaista očekujem da ćemo mi taj IPARD 3 koji je odobren od 2021. Sad vidite koliko mi sa njim kasnimo. Važi od 2021. do 2027. Ali ja zaista očekujem da ćemo mi njega potrošiti u dve godine i da nema razloga da čekamo 2027. Eto, neka bude i u tri, ali ja se nadam da u dve godine, jer apsolutno neću da dozvolim da jedan dinar pregovaramo da nam Evropska unija vraća od onog što nam je odobreno iz razloga što mi nismo bili sposobni da ga potrošimo. I te kako jesmo, našim poljoprivrednicima to treba. Nije malo da za nešto što hoćete da investirate, kupite, uložite, 60-65% vam bude povrat. Tako da na terenu smo, puno im objašnjavamo, približavamo im uslove za IPARD, sve je to njihova država obezbedila, nema tu nikakvih stranaca i nikakvih bauka i onoga čega se oni plaše, tako da mi smo tu, administracija je tu da im pomogne, da idemo, da sa njima radimo na tome kako da popune formulare i ostalo. Naravno, IPARD edukuje i agencije koje se prijavljuju, ali tu ima dosta u prethodnom periodu i rekla bih prevara direktno, a i grešaka i neznanja i nisu se dovoljno posvećivali tome, tako da ćemo mi spisak agencija i njihovih rezultata po pitanju odobravanja IPARD-a vrlo transparentno prikazivati, da onaj ko se opredeljuje ko je taj što će da mu radi papire za taj IPARD, može da bira neke
bolje uspešne od nekih koje imaju loše rezultate, jer ljudi, poljoprivrednici, misle su te agencije državne. Ne, nisu. To su privatne, vi ih birate sami i apsolutno možete da pogledate kakvi su njihovi rezultati, da se rada dođete, pitate šta god, mi ćemo vam dati. Oni koji imaju loše rezultate, oni, mislim, vaša volja je kome ćete poverenje da date na kraju krajeva, ali ja polazim od sebe pa bih gledala čiji su rezultati bolji, kod njega išla. Eto. Tako da, to su eto, sve neke promene. Hoćemo da budemo što transparentniji, hoćemo da što više informacija damo poljoprivrednicima da mogu sami da odlučuju. I ono što me na neki način najviše pogodi, to je kad se mi toliko trudimo da im sve damo, pokažemo, vidi, pročitajte, informišite se, piše vam, sve pišemo, oni dođu i kažu, ali mi nismo informisani. Ili, neću ja da čitam, ja, moje nije da čitam. Pa moraš, baviš se proizvodnjom, aktivan si, učesnik u tome, ti si vlasnik firme, moraš da čitaš zakone, moraš da ih poštuješ, moraš da znaš šta važi za tebe, šta ne važi. Mislim, prosto to je nužno ako želite da budete na tržištu, da upravljate svojom firmom. Svaki nosilac gazdinstva je vlasnik i direktor svoje male firme koja se zove poljoprivredno gazdinstvo. I moramo da imamo sve isto tome, odgovoran pred zakonom, odgovoran pred onima koji žive od njega, pred uopšte generalno društvom, tako da moramo da vodimo računa o pravilima koja važe. I za sam kraj, jedna posebno lepa tema, na sajmovima poljoprivrede koji su održani u 2023. godini, među izlagačima bilo je i jako puno malih proizvođača, ali posebno žena. Koje su se to odvažile da budu i preduzetnice, govorimo o ženama na selu. Šta je to što ih je motivisalo da postanu preduzetnice? Šta je to uopšte što motiviše male proizvođače u Srbiji? A vidimo da ih ima sve više. Pa da vam kažem, ministarstvo je u istom kapacitetu. Ništa se tu nije promenilo. Prosto su ljudi samo svi podignuti na maksimalno, rekla bih, nema sada podele, neko radi, neko ne radi, moraju svi da rade. I mi smo se aktivirali mnogo više, moramo i mi da ka njima idemo prosto, moramo mi da im objasnimo šta im se nudi, da im objasnimo da to što im se nudi nije nikakav bauk, da je potpuno jednostavno uzeti novac i da prosto trebaš da imaš ideju, da znaš šta hoćeš. I mlađi ljudi, rekla bih, eto, ispod 50 godina, nemaju nikakav problem potpuno, imaju svest o tome šta, njih treba samo informisati šta, koja mera i pod kojim uslovima se daje, a starije poljoprivrednike morate malo detaljnije da uputite, morate da im kažete kakve su im mogućnosti, koliki im je povrat, šta oni za to treba da urade i malo više vremena morate njima da posvetite, ali Bože moj, tu smo zbog toga. Neću biti lažno skromna. Iskreno, ja lično i moj tim smo mnogo radili na motivaciji žena ove godine i generalno na motivaciji malih proizvođača, njihovom udruživanju. Mi smo ih pozivali na sajmove, mi smo im plaćali odlaske na te sajmove i bodrili ih da to nije ništa namenjeno nekom drugom, nego baš njima. I iskreno sam jako zadovoljna, toliko su pozitivni komentari svakog tog udruženja koje smo poveli sa nama, žena naročito, uglavnom su to zapravo bila udruženja žena, jer u Srbiji se žene puno udružuju i rade te stare zanate, prave iz bakine kuhinje, bakine recepte, i to je naša kultura i to je ono što mi treba da pokažemo svetu. I oni su sa nama išli i u Mađarsku na sajam, i u Kinu na sajam,
i slali smo ih i promovisali i na sajam ovde hrane koji je bio i zvali smo ih i na Wine Vision. Prosto su bili prisutni što nikada do sada nisu i vrlo su zadovoljni zbog toga. Dobili su neka nova znanja, dobili su neke nove mogućnosti, shvatili gde su oni u celoj toj priči i kada povedete tako i on i neke druge koji su skeptični, onda se već na sledećem sajmu javi novi broj njih, tako da smo vrlo zadovoljni jer smo zaista radili na tome. Mi smo ove godine radili jedan izuzetno dobar, pokazao se kao jako dobar projekat, projekat Najdomaćin, sa kojim smo pravili karavan po Srbiji. I zapravo smo mi te žene skupljali kroz taj karavan, jer u svakom mestu gde smo bili, nove grupe žena su dolazile da pitaju da li je to tačno, da li je tačno da smo pomogli ovde i onde, da li smo ih vodili. Tako prosto oni ne veruju da država to radi, ali država to radi sve vreme, samo možda nekako nije dolazilo do svakog od njih, a mora i treba da dođe do svakog od njih. Tako da smo mi kroz taj karavan Najdomaćin prosto se približili njima, bili smo im tu zajedno sa njima u njihovom mestu, u njihovom gradu i onda smo se na licu mesta i dogovarali. Trudili smo se da odemo na svaki poziv, svake manifestacije, ajde da kažem, poljoprivredno-prehrambenog karaktera koja se održala u Srbiji, u svim malim mestima. I tu smo pričali sa svima njima, uglavnom, kažem, su žene te koje imaju inicijativu i za udruživanje i za želju da urade nešto više, da izađu iz okvira svoje lokalne zajednice i svako ko se javio sa takvim predlogom, mi smo mu pomogli i poveli ga sa nama. Tako da je to izuzetno dobar projekat i zaista se nadam da ćemo nastaviti sa takvim sličnim i posetama i projektima i u sledećoj godini. Iskreno se nadamo da ćemo u 2024. godini imati više ovakvih tema za razgovor. Vama zaista hvala na današnjem razgovoru i želim vam puno uspeha u radu u 2024. godini. Hvala vama, hvala Tanjugu za sve što je ispratio 2023. godine, što je ministarstvo radilo, vlada i generalno država za svoje poljoprivrednike i nadam se da ćemo imati uspešnu saradnju u sledećoj godini.